Hajde da ukratko prokomentarišemo program Doma kulture za ovu godinu. Da li se sticajem okolnosti sve uspeva da realizuje onako kako ste planirali, s obzirom da se ipak i ova godina planira negde bojažljivo zbog celokupne situacije? Pa dobro, naravno, situacija je bila takva da nismo mogli da uradimo sve ono što smo hteli. Mi se zaista trudimo da se vratimo, da kažemo, da radimo onako kako smo radili do pre dve godine. Međutim, opet je sve nešto, kao što kažete, sa zadrškom. Mi smo uradili ove godine sajam knjiga, nismo uradili na sajmu u sportskoj hali kako smo planirali i kako smo radili prethodnih godina. Zbog toga nismo mogli da uradimo neke dodatne aktivnosti koje radimo tokom sajma, kao što je dovođenje đaka prvaka, druženje sa piscima i tako dalje. Ali, kažemo, uspeli smo da uradimo, znači da malo zadržimo tradiciju, ali i da se prilagodimo trenutnim uslovima i da radimo u skladu sa njima. Naravno, ako je situacija, ako se nastavi ovako da nema mera, mi ćemo verovatno tamo negde od, da ne kažemo od leta, ali od septembra ćemo već da krenemo sigurno onim starim putem i da radimo sve ono što smo i planirali i na način na koji smo radili i prethodne godine. U svakom slučaju, sad evo, za par dana imamo koncert folklorne sekcije, znači to će biti svi od najmlađih do najstarijih. Za 10-20 dana, odnosno 3. jula imamo koncert hora, tako da što se tiče tih naših aktivnosti koje radimo sa našim sekcijama, predstavit ćemo se našoj publici i to ćemo da uradimo, nadam se, na najbolji mogući način. Što se tiče ostalog, bioskop radi sad punim kapacitetom, filmovi su zaista gledani. Uskoro ide, u stvari, logistička podrška koju pružamo našim sugrađanima, evo, nastavljamo i sa time, znači uskoro će biti više koncerata u našoj sali, kada su u pitanju Dukat, balet i tako dalje. Evo, trenutno imamo, kod nas su gosti trenutno studenti Fakulteta dramskih umetnosti, imamo ove dve predstave na Trgu, bit će i u holu, odnosno ima, u holu imamo slike koje su postavljene, tako da je izložba slika kod nas, a kažem, uskoro ide Pirotsko leto, to ćemo da krenemo, naravno, da radimo onako kako smo navikli, pošto je u svakom slučaju otvorenom. Raspisali smo javnu nabavku za Međunarodni folklorni festival, dogovorili smo se oko spavanja, oko ishrane, sada vidimo tačno koliko će ansambla doći i, kažem, zaista mislim da će sve doći na svoje mesto. Kada je Pirotsko leto u pitanju, upravo ste pomenuli, da li možemo u ovom trenutku da kažemo šta je ono što planira Dom kulture? Polako ne znamo, da, u svakom slučaju planiramo da bude kao što je bilo i prethodne godine. Međutim, s obzirom da će početi da se radi Dom vojske, pitanje je da li ćemo moći da uradimo koncert u materi svome gradu, koji su svake godine s kojima krećemo kad je Pirotsko leto u pitanju, ovdje na Trgu. Ako nemamo prostora da uradimo to ovdje na Trgu, preskočit ćemo taj deo programa, ali naravno, pošto se završava objekat u bivšem arhivu, odnosno bivšem domu vojske, tamo ćemo raditi ostale programe, tu će biti dečije predstave, bit će neki koncerti, klasična muzika, zabavna muzika, narodna muzika, tako da verujem da će biti interesantan program tokom Pirotskog leta. Kažem, sve ono što smo i ranije godine radili. Vidjet ćemo ovdje na Trgu da uradimo i mini sajam knjiga preko leta i mislim da će to biti onako u skladu sa svim onim što smo planirali. U kom periodu će biti održan festival folklora? Festival folklora klasično kao i svake godine od 7. do 11. avgusta, pošto se posle nas nastavlja festival u Mitrovici. Imat ćemo i neke zajedničke goste koji će biti u Pirotu i u Mitrovici, tako da je to neki standardni termin. Kada govorimo o tome, Dom kulture kao krovna kulturna ustanova u gradu, iz godine u godinu nastoji da svojim programom održi epitet kulture. I nije retkost da na nastupima folklornog ansambla, pevačke grupe ili kako god, Dom kulture nastoji da prezentuje i Pirot. Koliko se u svemu tome uspevalo prethodnih godina, s obzirom i na pandemiju, s obzirom da su i aktivnosti dosta smanjene,
ali se tome teži svakako. Koliko Dom kulture uspeva da opravdava svoje ime, reputaciju, a da opet i predstavlja grad Pirot? Pa dobro, ja mislim da i naši sugrađani znaju da li uspevamo u svemu tome ili ne uspevamo. Ja zaista mislim da smo radili odlično prethodnih godina, bez obzira i čak i korona, kad je bila, naravno, u tom periodu kad je bila baš korona, tih par meseci zaista ništa nije moglo da se radi i tu jednostavno niko nije radio, ali sve pre i posle toga mislim da zaista radimo na visokom nivou. Zaista se trudimo da svi naši programi budu kulturni programi, pre svega, znači da su zaista vezani za kulturu, ne bavimo se nekim drugim stvarima, nekim klasičnom nekom estradom i tako dalje. Naravno, sve bi to verovatno donosilo više novca, više možda bi više publike čak došlo na tim nekim koncertima, ali jednostavno mi se zaista trudimo da ispoštujemo onaj deo zbog koga i postojimo na kraju krajeva, znači da se bavimo pre svega kulturom, da edukujemo našu publiku, da dovodimo programe koje su zaista interesantni, da naši programe, naše sekcije, da zaista tu neku tradiciju koju imamo kada je i pevanje u pitanju, i igranje u pitanju, da sve to prikažemo našoj publici i da naravno sve to održimo i za neka buduća pokolenja. Kako funkcioniše Dom kulture? Da li u poslovanju ima određenih problema? Koliko je zaposlenih? Hajde da pođemo od toga. Da li imate dovoljan broj u kadrovskom smislu za sve ono što sebi postavljate kao cilj tokom jedne godine? Pa ne, nažalost, iz godine u godinu imamo sve manje zaposlenih radnika. Znate da je zabrana zapošljavanja, tako da smo u problemu sa tim. Mislim, svi imaju taj problem. Već desete godina nemamo pravo da zapošljavamo neke nove radnike. Trudimo se i dovijamo se na razne načine. Sve više se povećava, da kažem, taj deo, neki papirološki deo, umjesto da se sve to smanjuje, povećava se, nažalost, to. Imamo sve više obaveza. Znači, više da se bavimo nekim kancelarijskim poslom nego nečim drugim prema raznim, zbog nekih raznih zakona i onog što je propisano. Tako da se mi trudimo, radnici, na primjer, rade više poslova, ne postoji više ona neka klasična podela ranije koja je bila meni u sistematizaciji piše da radim to i to, nego se radi ono što mora da se radi, da bismo sve to postigli. U svakom slučaju trudimo se da sve to postignemo i ja se nadam da to i naši sugrađani vide, pogotovo kad su programi u pitanju, a ovo sve što je papirološki, što treba da se završava, naravno da se trudimo da to uradimo, jer na kraju krajeva morat ćemo da plaćamo kazne ako ne završimo sve to, pogotovo što se u nas gleda, čini mi se, nekako više nego kod privatnika. Koliko radnika ima Dom kulture? Dom kulture ima 20 radnika, u zavisnosti od toga kada imamo više ili manje posla. Imamo i zapoštene radnike i preko agencije, imamo čuvare koji su preko agencije, što zaista ne smatram da je dobro. Čini mi se da je bolje da imamo naše čuvare, pošto se čuvari menjaju. Mislim, agencija je ta, ali ima radnike koje menja iz jednog objekta u drugi, tako da iskreno mislim da je bolje da imamo naše čuvare, ali kažem, jednostavno zbog te zabrane zapošljavanja moramo da se snalazimo na taj način što raspisujemo javne nabavke, zapošljavamo ljude preko agencije i trudimo se da funkcioniše i zgrada, pošto smo mi upravljamo i zgradom Doma vojske, i zgradom Doma kulture, tako da sve to mora da funkcioniše i da na najbolji mogući način, znači da se ništa ne desi loše, da bude počišćeno, da bude obezbeđeno, a ostali radnici naravno rade svoj deo posla i kada su u pitanju programi i kada je u pitanju folklorni deo i hor i tako dalje. U finansijskom smislu, jeste li zadovoljni kako završavate godinu? Pa mi svaku godinu završavamo pozitivno, mislim, zaista moramo da budemo zadovoljni. Nažalost, prethodnih godina nismo ni potrošili sva sredstva koja smo imali, pogotovo kada su programi u pitanju, zbog situacije kakva je bila. Naravno da bi uvek bilo bolje da imamo još više sredstava, da imamo bolje uslove, ali naravno, to kažem, trudimo se da uradimo sa ovim sa čime raspolažemo. Pa nam nikad dovoljno za bilo šta, ali mislim da i programe koje radimo, jednostavno prilagođeni su našem budžetu i našoj situaciji, tako da
Naravno, ne možemo da dovedemo, ne znam, Madonu, ali možemo da dovedemo neka poznata naša estradna imena, možemo da dovedemo neku lepu pozorišnu predstavu kao što smo imali knjigu Milutinu sad skoro, koja zaista nije jeftina. Mi sa celom prodatom salom ne bismo mogli da otplatimo tu predstavu, ali smatramo da naša publika vredi, treba da vidi tu predstavu i zaista mislim da svi oni koji su došli na tu predstavu da su zaista uživali u predstavi i trudit ćemo se naravno i nadalje da s vremena na vreme dovodimo tako neke interesantne predstave sa kojima nećemo sigurno da zaradimo, ali smatramo da naša publika treba da ih vidi. Pre nekoliko godina renovirana je sala Doma kulture, ali pretpostavljam da se tu nestaje. Još mnogo toga želite da sredite i da ova ustanova bude u potpunosti opremljena u ovom trenutku svim onim što joj je potrebno i da raspolažete svim onim što je negde za normalan rad jedne kulturne ustanove neophodno. Šta je u planu za period koji je pred nama? Ukoliko se steknu uslovi, ukoliko dođete do određenih sredstava, do sufinansijera i pomoći koja vam je potrebna, šta planirate? Pa ovako, znači nije samo sala Doma kulture, već možemo da gledamo zajednički zgradu Doma vojske i Doma kulture kao jednu zgradu. Kao što smo već spominjali da će Dom vojske da se sređuje, ali ne postoje još uvek, nisu dobijene sredstva za salu Doma vojske. Nadamo se da ćemo uspeti, projekat je pri kraju ili je završen već za sređivanje Doma vojske. Aplicirat ćemo svakako na raznim mjestima kako bismo dobili sredstva da sredimo i tu salu. Ta sala je duplo veća od sale Doma kulture, tako da duplo više publike može da primi i bilo bi zaista lepo kad bismo mogli tu salu bar da dovedemo na nivou ove sale koja je u Domu kulture, ako ne na nekom boljem nivou, tako da bismo mogli da radimo i neke bolje ili neke drugačije stvari koje smo radili do sada, tako da je to prioritet, čini mi se, kada je sala u pitanju i jedna i druga. Trudili smo se da dobijemo sredstva i za sređivanje prozora, odnosno zamene stolarije ili ti energetske efikasnosti. Nažalost, evo dve, tri godine pokušavamo preko Ministarstva pravde da dobijemo sredstva, nismo uspeli. Sada ponovo pokušavamo nešto zajedno, odnosno preko gradske uprave da se konkuriše na nekom drugom konkursu za tu energetsku efikasnost, kako bismo zamenili stolariju na Dom kulture i kako bi ona bila ista kao što će biti stolarije u Domu vojske. I na kraju, da li je Dom kulture, pretpostavljam da jeste, ali to vi ćete nam reći, konkurisao određenim projektima kod Ministarstva kulture i na drugim konkursima koji su bili od početka godine otvoreni? Ne, na konkursima Ministarstva kulture već par godina ne konkurišemo. Konkursi Ministarstva kulture, većinu sredstava se podele u Beogradu i Vojvodini. Nama kad daju sredstva, to su sredstva, mislim, ako potražimo, ne znam, 100.000, oni nam daju 50.000, pa sve ti snalazi, mislim, u principu su potrebne neka veća sredstva. Zbog toga, zadnjih par godina ne učestvujemo na tim konkursima, ali naravno, to ne znači da nećemo učestvovati dalje. U pripremi, čini mi se da imamo dva projekta za naredni konkurs, pa vidit ćemo sad kako će biti. U svakom slučaju, treba što više iskoristiti mogućnost kada su konkursi u pitanju da se javimo, ali kažem, opet bi bilo bolje kad bismo mogli da dobijemo sredstva koja potražujemo ili većinu sredstava, jer ovako dođemo u situaciju da eventualno nemamo sredstva da uradimo taj projekat koji smo planirali, a ako ne uradimo taj projekat više nikad nećemo dobiti, pretpostavljam da više nikad nećemo dobiti drugi neki projekat i zbog toga gledamo da kalkulišemo, da kažem, blago rečeno, da kalkulišemo sa projektima i vidjet ćemo, kažem, nadalje ćemo svakako konkurisati baš za ove projekte koji su nam najbitniji.